Decu šaljemo da ih obrazuju profesori, ali su njihovi vršnjaci oni koji ih stvarno obrazuju. Matematička gimnazija u Beogradu najtrofejnija je gimnazija u svetu sa preko 300 medalja sa različitih međunarodnih takmičenja. Ova institucija iznedrila je mnoge talentovane i uspešne pojedince. Pre nekoliko godina je jedan kineski profesor bio ovde u poseti u Beogradu i kad smo pričali o takmičenjima, on nam je iznao podatak da u Kini prvi krug takmičenja iz matematike učestvuje oko 2 miliona učenika. I sada zaista kad poredimo taj odnos i kad vidimo koliko je to mnogo veća zemlja od naše, onda uspesi naših učenika dobijaju novu dimenziju. Odeljenje 4D iznedrilo je nekoliko momaka koji su 2009. godine dobili punu stipendiju na Trinity College-u u okviru Univerziteta Cambridge. Ravnopravna po uspehu koje je postizala na takmičenjima je i Aleksandar Dimić, danas student fizike na Prirodno-matematičkom fakultetu u Beogradu. Moje najveći uspesi su 4 medalje sa međunarodnih takmičenja. To su 3 bronzane medalje i 1 srebrna. Radne navike koje su stekli pomogle su svim nekadašnjim učenicima ove škole koji su svoje studije nastavili u inostranstvu. Brzo su se prilagodili zahvaljujući načinu razmišljenja koji su razvili upravo u matematičkoj gimnaziji. Nekoliko učenika te generacije konkurisalo je 2009. godine za stipendiju univerziteta u Cambridgeu. Iznenada je odjeknula nova srećna vest. I onda je došla vest, Luka je najbolji student na godini, svi smo bili fascinirani. Matematička gimnazija je verovatno veliki izvoznik, možda i najveći izvoznik mladih talenata kad je u pitanju Srbija. To nije ni čudo, naši su đaci izuzetni, jako uspešni i privuku pažnju vodećih svetskih univerziteta, a da ne govorimo o velikim kompanijama koji ih pozivaju da rade. Pored svestranosti koju poseduje i širokog polja interesovanja, Luka je niza uspehe na mnogim međunarodnim takmičenjima. 2009. godine, kada je osvojio zlato na olimpijadi iz matematike, Luki je uručena nagrada Svetog Save. Voleo bih da se vratim ovde i da pokušam da utičem na stvari koje se ovde dešavaju, pogotovo što znam šta ovde fali. Šta je meni falilo dok sam bio đak? Ja sam želela da se izborim i da probam da saznam što više mogu i preko štapa i kanapa ako treba sebi nešto da objasnim. Naša zemlja ima mnogo talenata, a malo od toga je iskorišćena. Uslovi bi morali bolje da se naprave, da privučemo tu decu da se vrate nazad. Želim time da se bavim, to me zanima i nikome neće sprečiti. To je bio donekle moj moto. Moramo da budemo realni. Najveće bogatstvo koje Srbija ima je to, to znanje, taj ljudski potencijal. I moramo da se prema tome odnosimo nekako sa više pažnje. Dobra dela ne smeju da prođu nezapaženo. Javite se i predstavite svog heroja. Podelite sa nama dobro u ljudima.